se i uživaj. Taksi radio. TV Revija proslavila je ove nedelje 45 godina od izlaska prvog broja, a mi smo odlučili da se čujemo sa jednom vernom čitateljkom ovog časopisa, jednom od mnogih koje su 90-ih iz TV Revije sekle sliku Alana Čumana, šatroiscelitelja čije slike isceljuju tamo gde se drže na telu kad vas boli ili na pločicama u kuhinji su stajale tamo pored vode ili hrane. Čitateljka se zove Zoka. Zoko, dobro jutro. Šta ste vi to radili sa Alanovom slikom iz Revije? Ja sam stavljala pored čaše sa vodom da prenoći slika i onda je bila priča da leči bolesti. Imala sam jake glavobolje i pokušala sam sa tim. Nisam imala nekog uspeha, ali sam verovala u to. Pa dobro, vi ste baš dali onako sve od sebe da bude bolje. Pokušavala sam ja, stavljala sam i sliku pored čaše ili flaše sa vodom da popivam sveće. I nisam neki napredak, ne. Još neko koje sam pokušala da izvučem, a ona se osušila, ništa mu nije pomogla ta voda. A čudno mi to, šta mislite, zašto nije uspelo? Možda treba više verovati u to, onako možda bila površna. Sigurno je to, sigurno je to. A ko je zapravo bio Alan? Pričamo sa Meri Bilić, urednicom TV Revije. Meri, ko je bio ovaj čovek zapravo? Alan Čumak je bio čuveno ime sa početka 90. godina. Je slika izlazila u TV Reviji, na naslovnoj strani TV Revije. Dobro, on je bio i bog, znači, na neki način. On je bio čovek za kojeg se smatralo da ima bioenergiju koju može da prenosi na daljinu. O, Bože, otkud uopšte on u našim životima? Otkud tada u Srbiji i Jugoslaviji? On je bio ruski novinar koji je pravio u jednom institutu rubriku o bioenergiji. I on je ušao u jednu prostoriju kad su ga naučnici uveli, odnaput su kazalice na raznim mernim instrumentima prosto poludale. O, Bože, i onda se desilo šta? I ja se ga upoznala u jednom trenutku, došla u redakciju i onda je sad prosto kreo da na neki način da može sa svoje te neke mogućnosti. Pokazao vam je moć, a? Kako to? Rekao da svi tako opustimo, relaksiramo, da stavimo ruke na kolana, da tako sedemo opušteno i da zapravimo oči na 30 sekundi, a on se kao da nam na neki način pošalja neku dobru energiju. A vi? A kako su reagovali novinari? I sad svi su to uglavnom poslušali, a ja sam u stvari ostala otvorenih očiju. Odnosno, htela sam da vidim šta radi. Opasni ste, Meri. Šta se onda desilo? I on je uhvatio moj pogled i onda se tu pomalo je bio uvređen i rekao je, znači vi ništa ne verujete. Koje je vaše mišljenje, evo, kada je prošlo ovoliko godina, koje je vaše mišljenje o Alanu Čumaku? Ja mislim da je on u stvari bio preteča, se nazive life coach ili neki učitelj života, pa je misli pozitivno, pa ti se pozitivne stvari dešavati. Interesantno je da Alana niko nikada nije video ovako uživo na ulici, na nekoj televiziji. Ne, nego je samo postojala njegova fotka i činila lekovito dejstvo ako ste baš toliko verovali, ako baš ste imali mnogo sreće. Ali opet, i tada i sada, najbolji savjet ja lepo da vam kažem, nema tu nikakvih fotki, nekakvih vrađbina i sličnih stvari. Samo optimizam, dobro raspoloženje i onako, gurajte po svom i trudite se, sreća dolazi sama. Jer Alana Čumaka, hteli ne hteli, više nema. Opusti se i uživaj, Taksi radio.